Meč koji je u subotu odigran u Svrljigu donao je domaćim stonoteniserima pobedu nad ekipom Kljaževca rezultatom 4-0 i nove bodove u jesenjem delu takmičenja regionalne stonoteninske lige Niš, Grupa Istok. Saša Đorđević, Sava Jovanović i Kristijan Milivojević odigrali su izuzetan meč i u svakom pogledu nadigrali gosti iz Knjaževca. Sa ukupno devet bodova iz pet susrta, svrljički stonoteniseri i dalje zauzimaju prvo mesto na tabeli. Trener Vojkan Kostić pohvalio je igru domaćih stonotenisera i najavio naredni meč koji je i derbi šesto kola. Stonoteniseri iz Pirota i Svrljiga sastaće se u subotu 1. decembra u hali sportova u Pirotu, a meč počinje u 16 časova. Od iskoda ovog meča zavisit će i konačan raspored ekipa na tabeli.